Buduća petlja Merošina i radovi na autoputu Mira. Ovde svakodnevno radi više od 100 ljudi i oko 70 građevinskih mašina. Preporuka inženjera je da se poveća broj radnika, što će biti podržano, kaže direktor Koridora Srbije Aleksandar Antić i dodaje da radovi idu i ispred predviđene dinamike. Do sada je realizacija, fizička realizacija na ovom projektu već nešto preko 40%. Tako da radovi idu u skladu sa našim očekivanjima, idu nešto ispred ugovorom definisane dinamike, ruku na srce, ugovorno definisana dinamika je vrlo komotna za Štrabak, jer im je rok za završetak radova 25. juli 2023. godine. A mi smatramo da to može značajno ranije i verujemo da će ova deonica biti završena, ponavljam, značajno ranije. Ono što su neka naša minimalna očekivanja je 3 do 4 meseca pre ugovorom definisanog roka. Konkretno na ovom projektu između Niša i Prištine, konkretno na prvom sektoru od Merošine do Beloljina, to je 32 km duga deonica, mi radimo uz veliku podršku naših evropskih partnera. Pre svega Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj, koje su obezbedile jedan veliki grant, znači bespovratna sredstva kojim finansiraju ove radove. Ovaj projekat dodatno kompleksnim čini i to što se saobraćaj odvija dok radovi traju, ali se vodi računa o bezbednosti, kaže Antić. U ovom trenutku radimo na svim zemljanim radovima, izrada nasipa je u toku, radimo analizu potla tamo gde je nužno, radimo izmenu potla, radi se, znači, nasip od šljunka, radi se taj poslednji sloj nastupa od drobljenog kamenog agregata, negde u septembru ćemo već na trasi imati prva asfaltiranja. Radimo na svim radovima na hidrotehničkom, da kažem, uređenju, znači odvodnjavanje, cevasti, provodi. Radimo na svim objektima, najznačajniji objekat je naravno ova petlja Merošina koja se nalazi iza naših leđa. Od ovog koridora benefite očekuju svi gradovi koje povezuje autoput. Niš, Prokuplje, Merošina, posebno u sferi turizma. Izgradnja autoputa važna je i za privlačenje budućih investitora. Gotovo da nema nedelje kada investitor dođe da ne pita kakvi su vam putevi, kakve su vam pruge, da li imate kargo saobraćaj i na koji način i šta možete da ponudite. Na ovaj način, dakle, završetkom ovog autoputa, Niš, Prokuplje, Kuršumlija će se povezati na jedan kvalitetniji način, moći ćemo i brže i sigurnije do tih mesta i naravno dalje ka Merdaru i ka našoj južnoj srpskoj pokrajini. Nama će to i tekako značiti jer smo u Nišu napravili dobar poslovni ambijent, dolaze nam novi investitori. Ministar Momirović napominje da se trenutno u Srbiji gradi 10 autoputeva i brzih saobraćajnica bez obzira na ratne okolnosti u Evropi i svetsku ekonomsku krizu.